Kako ste ocenili ortopediji kad su u pitanju velike operacije, kuk, koleno i tako dalje, se dugo čeka? Ne, ne čeka se dugo. Znači, mi imamo za operaciju kuka trenutno 38 pacijenata na listi. To je bilo, znači, početak juna meseca. Umeđu vremenu smo operisali desetak. Od onih, znači, što od preostalih dvadesetak, recimo da njih 5-6 odlažu operaciju za septembru, oktobar, tako da nisu veliki problemi. Što se operacije kolena tiče, mi smo raspisali tender, znači 7. je otvaranje tendera, znači već je to u postupku. Dobit ćemo još 15 kolena koliko je bilo i po finansijskom planu i po planu usluga, i znači toliko smo i dobili dozvolu i od fonda. Znači, to bi bilo 20 za 2016. Tako da bi naredne godine mogli to i da povećamo, taj broj. S obzirom da fond ne pravi probleme, ni ministarstvo, znači, može da se operiše i veći broj ljudi nego što je planirano. Znači, odobravaju se sredstva dodatna, aneksiraju se ugovori ako bude trebalo i tako. Tako da to nije uopšte problem. Mi ćemo ovog meseca malo da pojačamo, pa verovatno ćemo nešto i jula i augusta, da sve zavisi od vrućine i zavisi od traume, koliko bude. Znači, uglavnom idemo jednu protezu dnevno, tako bar za sad. A što se izisa tiče, mi smo zadovoljni. Drugo što je isto bitno, znači kad jednom dođe pacijent kod specijaliste, mi sami kreiramo kontrolne preglede, znači ne mora on da se vrati više kod lekara opšte prakse, bar u neko dogledno vreme. Recimo, ja mu zakažem za dve nedelje, najdem ambulantni deo gde sam ja, kreiram njemu u 8 i 15, 10 do 9, znači sve to dobro funkcioniše. Tako da iz te strane nema šetnje do opšte prakse i nazad. Ima tu i nekih malih problemčića, ali to se rešava, to je tek 2 meseca. Mi smo i ušli među prvima, tako da sad od pre nekoliko dana je cela Vojvodina tu, mi smo već, znači već smo nešto naučili, imali smo i neke sastanke sa rukovodstvom Doma zdravlja, kako bi sve to još bolje unapredili, kako ne bi bilo problema, a sve ostale probleme, što je rekao direktor, znači rešavaju se u hodu. Znači neke stvari se nešto, ali to su uglavnom sitne stvari, neke sitnice, ali to sve ide na bolje i već se vidi boljitak u odnosu na pre, recimo, 2 meseca kada je počeo. Znači, do 5. u mesecu se kreira ambulantni rad za naredni mesec. Mi smo do 5. juna kreirali ambulantni, znači svi načelnici kreiraju ambulantni rad za jul mesec, tako da se pojavljaju termini, pojavljaju se ko radi kog dana, tako da mogu iz opšte prakse da zakažu pacijentu, znači u principu kod koga hoće ili ako ne, onda bez termina, što bi išlo na drugi način.